I gde ste ljudi, evo nas ponovo Strava Gamer, danas ćemo igrati Shadow Fight 2, kao što vidite. To je moj jedan drug, u gostima je. I to sam ja. Vidite, dobro, ajde sad svi ćutite. Kao što vidite, pobedio sam onog debilskog Linksa. Vidite, completed. Complete, bre. Dobro. Completed. Vidite, ljudi, sam 5 njeg. Evo, sad je ovdje, brate, to reklama mi ništa ne pomaže, samo... Ova igrica došla ima full screen reklame, brate. Neka mafija, svi ti, brate, ishodci suvaj su. A, šta ćeš? Ja nisam ništa. Odgledao si video, dobio si jedan bulletin. Nemam pojma. Dobro, a... Pa jeste, šta? Okej. Sačekajte trenutak. Si pokazao lice. I ljudi, vidite ovdje, malo sam popričao, s drugom da, malo i ne pričao, pošto ja moram malo da se propričam s vama. Ljudi, ovo ću ja upređovati 80 puta, tako će ovo bude najjače oružje. Vidite kakvo je ekstra. Neki pendrekčići, vidite. Opa, bang! Koji noob. Ti si noob, sine, ti ne snimaš uopšte. Pa zato sam pametan. Što? A i onako i da... A i ne znam kako se snima, a i da znam ne bi snimao. Dobro, sve da ti radim. Promašio si to. Ljudi, moramo malo na samo popričati, tako da... Ajde da... Na 10.000 se skladim room tour. Pa, možda. Ljudi, naravno... Začekajte samo par minuta, izvinite, malo pauza. Okej. Gde smo nastali? Ja da pričam sam vam o ovom štapiću. Super je, kao što vidite, može sve. Tako da, ajde se upređuje, pa idemo u borbu. Neće biti, ljudi, vidite kao nešto nije dug klip. Ne znam, stvarno. Mislim da neće biti dug, pošto vidite ove munjice gore u ćošku. Skoro ih nema uopšte. Tako da... Ovo ništa neće biti za danas. Skoro klip će biti oko, ne znam, ja mislim da će biti 6 minuta. Izvinite. Ajmo malo da zagrevamo nožice. Malo ramenca. Da vidimo ljudi da li se ovo priđu više. Da sad imamo. Dugo, ljudi, još malo. Ima nečega, nema ljudi. Smislio, baš je jako ovaj štap. Samo da se upređuje, idemo odmah da sredimo te kuparinđe. Tako da ljudi, moramo krenuti sad, evo vidimo. Sad će ljudi druga munjica. Taman kada ovo bude samo nekoliko sekundi kasnije. Samo sačekat ćemo, zovem vas ja kad se to bude upređovalo. Hvala vam što gledate ovaj klip. Evo me ljudi, ponovo posle neke male pauzice, kao što vidite, pređovala se i munjica nam stigla. Šta je, brate, radim, ulazim u dođio. Sačekajte 5 minuta ponovo. Ljudi, magično su se teleportovali ovamo. Sačekaj 5. I ljudi, koliko ovdje imamo obaveza, ništa ne možete uopšte odmoriti ili snimiti klip. Tako da, ko želi bude kao ja, tomu baš i nešto najbolje ne preporučujem. Ovdje u našem stanu previše bučno, ovdje nema ničega dobrog. I samo mogu da šutiram i da prema tamo, tako da jedino što umem. Ljudi, ovaj klip, izvinite, ovaj klip... Čekaj, doći. Sačekajte. Evo ljudi, malo nešto se desilo, izvinite. Ajde, teo sam, duel ćemo da vidimo šta ćemo imati.
Ljudi, to stvarno ne znam. Možeš ti. Evo nekom ninjom, ok, da vidimo šta će ljudi da mi biti. Nadam se da je neko oružje koje nikad... Ne, ljudi, dobro je u stvari. Tako bre ljudi! Izvini. Ljudi, toliko ovdje, kažem vam, bučno. Ne znam da li ću ovo, pošto nisam nešto odavno koristio ovo oružje. Sačekajte. Ljudi, to bi bilo to za tog tipa. U drugoj rundi ću lagano da ga središkam. Ljudi, kao stajite, odmah dođi, mamu ti poljubim glupu, pa dođi. Dođi vama malo da ti ramena dam. Znam da ti nisi nešto precenjeni ninja, ali stvarno moraš bar nešto znati. Eto ti, to ti je kad se nakriviš i naguziš. Noću te ispalim. Strahinja se malo uživao u igru. Da. Yeah, man. Ljudi, ajmo... Čekaj, kako se ti zoveš na YouTube? Sačka, posjeću. Vidite ljudi, ovdje je previše. Ljudi, ako ste ne subscribe-ovali, šta čekate? Aj, malo zavrti taj štap. Osjeti, to staje ninja, opa! Vidi, bam, bam! Sačekajte ljudi. Aj ljudi, nastavljamo s ovim klipom. Dobra runda. 2. Sam ja. Opa! No. O, ljudi, ovo je kritično čak. Evo, gledam ku kanal. Ne! Opa! Dete za glavuđu. Šta ti misliš da si neki pametnjaković, ne možeš protiv mog štapića za jelo? Ti si mrav, ja sam žuti mrav. Imam štapić za jelo od Kineza. Pa šta ćeš ti? Šta si to isro iz dupeta? Pa šta si isro? Pa šta si to? No, ne sam ljudi mnogo da se zajebavam. Moram da radim. Opa, gde si ti pošao? Da te pokosim? Ja sam Donatello. Pa ne možeš ti ništa Donatello. Pa to je slikar. Pa to je profesionalni slikar. Taj slikar nikad ne greši. Taj slikar je mrtav. Ozbiljan. Taj slikar nema mnogo. To perfektno sav slikar nacrta. To perfektno nacrta sebe pobednika. Opa, zavrti taj glupi štap. Sačekajte ljudi 5 minuta. Izvinite ljudi. O jebeo joj ja mater. Izbila mi štap. Ja sam prvi. Dođi moje pesnice bola. Tebi će to ne boli. Da ćeš ti mene da izbiješ sa prvog mjesta. Još ti imaš oružje ili nemam. To će ljudi da izbije mene sa konkurencijskog mjesta zato što mi je gospođa glupava izbila oružje. Da je bilo s oružjem ljudi odmah bi pobedili. Znate već. O ljudi nemamo, sačekaj, izvinite. Ajde, evo ga. Ljudi vidite nemamo municija, a koga još mrzi da čeka oliko, tako da misli da bi to bio kraj klipa.